fondaciji. Meni lično je izuzetno drago što možemo da učestvujemo i da podržimo ovakve projekte i inicijative koje su pokrenute od strane građana. Predškolsko obrazovanje i predškolski program je izuzetno bitan za rani razvoj svakog deteta i ovo je stvarno izuzetan primjer kako kada se udruže i zajednica i građani, kako Medoševca, tako i Niša, kako stvari mogu da se pokrenu, tako da kažem, efikasnije i brže. I meni je izuzetno drago što će za jedno, eto, mesec, dva dana, kada se radovi budu priveli kraju, preko 100 mališana imati mesto gde će se školovati, gde će učiti, gde će se družiti.